Čestitam Božić i praznik svim Piroćancima. Tradicionalnim pozdravom Hristos se rodi. Kao što ste videli, crkva je puna, a sutra očekujemo i preosvećenog vladiku Arsenija, episkopa Niškog, da bude ovde u Pirotu, da služi liturgiju. Sutra je drugi dan Božića i nadam se da su ljudi lepo proslavili i Badnje veče i da će lepo proslaviti i današnji i sutrašnji dan i celu 2020. godinu. Kao što je otac Petar rekao, jeste, bez vere nema napretka, a i bez saradnje svetovnih i crkvenih vlasti nema napretka. To je naša tradicija, to je naša vera i to je naša budućnost. Upravo je ono što je poruka, bez zajedništva, da se oslanjamo jedni na druge, da se spomažemo, bez dobre volje, takođe neće biti boljitka. Da, kako kaže ona stara poslovica, drvo se na drvo oslanja, čovjek na čoveka. Dakle, ako ne pomažemo jedne druge, nema napretka. Mislim da je to poruka za sva vremena, pa je poruka za sve nas u Pirotu. I upravo jedno zajedništvo pokazuje, ja sam slobodan da kažem, koliko i naš grad u tom smislu napreduje. Ja se slažem, dakle, kao što ste videli juče i kao što smo i mi videli preko vas medija, u mnogim mesnim zajednicama se proslavljalo Badnje veče, u mnogim domovima se lomila čestica, ovdje je takođe bila jedna lepa čestica. Dvoje male dece i u Pazarskoj i u Tiborskoj crkvi su dobile zlatnike i to je neka simbolika po meni, dakle, da će Pirot da napreduje i da raste i sa mladima, na mladima sve to ostaje.